Većina naših hroničara primila je vakcinu. Na teritoriji Republike Srbije je krenula vakcinacija u oktobru i kod nas, tako da vakcina ima još. Mislim da će biti dovoljna doza za one ljude koji treba da prime vakcinu, a to se pre svega radi o našim hroničnim bolesnicima, znači hronične respiratorne bolesti, kronične bolesti srca, zatim metaboličke bolesti, odnosno radi se o našim dijabetičarima, oni koji su gojazni takođe imaju indikaciju da prime vakcinu, zatim oni koji imaju pad imuniteta i osobe koje su starije od 65 godina, kao i osobe koje dolaze u kontakt sa velikim brojem ljudi. Ove godine i zdravstveni radnici su u obavezi svi da prime vakcinu, tako da imamo još vakcina dovoljno i vakcinacija je i dalje u toku.